najavih, poštovani gledalci, jednu lepu priču ovoga jutra koju će ispričati umetnički rukovodioci ANIP-a, odnosno gradskog ansambla, ansambla narodnih igara i pesama Smederevo, zbog i još jedan umetnički direktor koji je sa nama, on je umetnički direktor kulturno-umetničkog društva Vuk Karadžić iz Osipaonice, zajedno sa Nedom Živković koja je član ovog kulturno-umetničkog društva. Dobro jutro, dobro došli. Želim Nenadu Bajiću, kao što sam rekla, u umetničkom rukovodiocu ANIP-a. Dobro jutro želim i Dušanu Marijanoviću i Nedi Živković. Jedna lepa priča sledi, a priča je napravljena mnogo godina ranije, a pokazalo se da je gradski KUD ANIP bio izvanredan na trećem republičkom festivalu kulturno-umetničkih ansambala, zauzeo je drugo mesto i to je jedan izvanredan uspeh koji je postignut zahvaljujući prethodnim takmičenjima, odnosno nastupima, a pre toga na međuopštinskom takmičenju u Smederevu oni su bili prvi, tako su se plasirali na to završno finalno veče ili u finale. Nenade, svaka čast i sve čestitke za ovaj izvanredan uspeh. Nije lako zaista postići, pitanje i potreban je čitav dobar rad sa mnogo igrača, mnogo sati, jel tako, vežbi, mnogo dana, meseci, godina i eto, jedno lepo priznanje za kraj ove godine. Pa jeste, priznanje je ono što dolazi na kraju, a ono što je vodilo ka tome i ono što je najlepše, to je ono što ste već pomenuli, taj rad koji smo imali u proteklom periodu, u principu kad smo saznali da je međuokružni smotr u Smederevu, onda smo odlučili da uzmemo i mi učešće kao domaćin i kao grad domaćin. Podrazumevalo se. Da, podrazumevalo se da kao gradski ansambl moramo da učestvujemo na tome. I krenuli smo u pripreme i otprilike taj čitav proces koji je iznedrio jedan novi program koji smo mi između ostalog u okviru tog programa izveli jednu koreografiju premijerno je ono što je najlepše i što ćemo kao najlepše pamtiti. E sad, imali smo tu sreću da se to završilo time da smo dobili i za to neku nagradu koja je drugo mesto u državi, pa smo eto samim tim zaokružili čitavu tu priču i meni je jako drago zbog toga, najviše mi je drago zbog dece koji su se toliko trudili, koji su eto na taj način dobila i tu vrstu satisfakcije da ih neko zbog toga i nagradi i formalno. Eto. Kako ste se predstavili na toj završnoj večeri, odnosno u finalu? Koliko koreografija ste odigrali i koji ansambl je učestvovao? Pa da pojasnim malo gledocima koji se možda ne razume toliko u folklor, taj festival koji je u organizaciji Saveza folklornih ansambala Srbije, po propozicijama je zahtevao od nas da napravimo program od minimum 18 ili najviše 25 minuta i u okviru tih propozicija je trebalo izvesti dve koreografije. Mi smo otprilike napravili takav neki program koji je objedinio te dve koreografije i sveo ih u jednu celovitu priču i igrali smo igre iz okoline Bosilegrada ili ti igre iz Krajišta i igre iz okoline Pirota. U okviru te koreografije smo imali taj prikaz običaja pirotske svadbe. Tako da smo eto, napravili taj neki program koji su i ostali ansambli, propozicije su takve da znači da smo odigrali dve koreografije i svaki ansambl je prilike odigrao dve koreografije. Koliko je folklorašno ansambl, koliko učesnika bilo na sceni? Pa mi smo konkretno imali dve cele postoje po 12 parova, to je 48 igrača, još tu neki glumci, otprilike sa orkestrom, na 60-ak je bilo na sceni. Znači u jednom trenutku ili sve vreme? Pa menjuju se postave, prvo jedna koreografija ide, pa druga, pa se u nekom trenutku taj naš program tako je osmišljen da se prožimaju te dve postave i na kraju izađu svi da se poklone i u tom trenutku bude tih, na kraju u tom poklonu bude tih 60 učesnika. Final je bilo u Požarevcu, među okružna smotra je bilo u Smederevu i u finalu tokom te dve večeri je učestvovalo 18 društava koji su zavredile da se plasiraju u finale. Ja sad moram te pitan, ko je bio prvi i koliko su oni bili, sa koliko poena, bodova su bili iznad vas? Da li je to bilo dostižno mesto ili nije?
Pa znate kako, ja sad, vi ste malo pre nas posebno nešto istakli, u principu isto bi to da pojasnim, propozicije su takve, to je preuzeto od, recimo onako kako se inače tradicionalno održavaju takmičenje muzičkih škola, da otprilike određeni broj poena nosi određenu nagradu, tako da kogod je ostvario po bodovanju stručnog žirija preko 90 poena, on je zavredio zlatnu plaketu. Tako da nije bilo sad nekog ograničenja koliko će biti zlata, koliko će biti srebra, koliko će biti bronzi. I moj kolega sa svojim ansamblom iz Osiponice je isto ostvario zlatnu, odnosno preko 90 poena, i mi smo tu negde, oni su imali 93 nešto, mi smo imali 97,5, a prvoplasirani imao 98,5 poena. Znači, jedan poen nas je delio, pobednici su KUD Branko Radičević iz Beške, treći su bili KUD Soko iz Inđije, mi smo bili drugi, između svakog tih ansambla je bila razlika po poenu. To je stvarno neznatno, zaista, to je, znači, u nivou te zlatne plakete, znači, najbolje, to su 18 kulturno-umetničkih društava, odnosno ansambala u Srbiji koji su, je tako, na samom vrhu. Pa u principu, možda nisu svi oni koji su u samom vrhu folklora, srpskog folklora, učestvovali na festivalu, ali dobar deo ansambala koji su u tom vrhu su učestvovali. Ne znam sad tačne informacije, 18 finalista je bilo, i ja sam se onako lepo iznenadio koliko je to bilo na jednom visokom nivou. Ansambli koji su učestvovali su se baš dobro pripremili, konkurencija je bila jaka. Da. Evo, tu je i Dušan Marjanović, umetnički rukovodilac Kulturno-umetničkog društva, Vuk Karadžić iz Osipaonice. Dušane, i vi ste bili izvanredni, osmi, je li tako, od ukupno? Od ukupno 18 ansambla Kulturno-umetničkih društava, je li tako? Da. Kako ste se vi predstavili na tom finalu? Naš program je podrazumevao prvo Vlaške igre iz Kobišnice, potom smo imali nastup pevačke grupe koja je izvela pesmu prvo Vetar duva od Morave u izvođenju Lare Protić, a onda i pesmu iz Jasenice, Zeleni se livada i trava, nakon toga prikaz običaja. To je eto nešto što smo mi istražili sami u našem kraju, u Donjoj Jasenici, prikaz običaja na bele poklade, i nakon toga koreografiju igre iz Donje Jasenice, plasman eto osmi sa 93,33 boda, što nas je svelo na osmo mesto, ali ipak sa zlatnom plaketom i specijalnom nagradom za najbolju novu koreografiju igre iz Donje Jasenice. Divno. I vi ste taj prikaz imali u okviru 20 minuta, je li tako? Tako je, 25 minuta. 25 minuta, sve ste to prikazali, mnogo učesnika, je li tako, na sceni? Pa jeste, mi smo imali 55 učesnika na sceni sa sve ansamblom, pevačkom grupom i prikazom običaja. Svakako, za nas kao jedno selo, jedan veliki uspeh, ne samo to, i izvesti takav broj igrača, takav jedan zahtevan ansambal sa ipak ograničenim uslovima koje mi imamo u selu, ograničenim brojem igrača, je za nas bio veliki izazov, međutim, eto, uspeli smo, tako da nismo zadovoljni kako je sve prošlo. Evo, sad ćemo Nedo da pitamo. Nedo, ti si igrač u Kulturno-umetničkom društvu, koliko dugo, da li si sada bila u finalu, se učestvovala u finalu u Požarevcu? Da, igram 16 godina. Jednostavno, volim da igram. Samo 16 godina igraš, ili tako? Samo 16. Volim da igram i drago mi je kad se pojavimo na nekom takvom smotri folklornih ansambala, takmičenju. Lepo je upoznati drugi igrače, videti i nešto drugo što nije iz naše kraja. Jeste. Festival je u pitanju i zaista to je sam vrh folklorne, najbolji folklorni ansambli su se našli na ovom festivalu, na tom finalu. Ja sam videla kad nastupate vi folkloraši da kad završite vaš nastup da gledate i u druge učesnike, gledate kako nastupaju, kako igraju. Da, volimo da vidimo. Da, vrlo ste znatiželjni, ili tako? Da podržimo takođe jedni druge. Da, pa naravno i da podržavate, ali i da vidite kakav je njihov nastup, ili tako? Da. Da li ima razlike u odnosu na ono što vi radite i što igrate? Naša sreća, zaista sreća grada Smedereva, je da skoro svako selo ima kulturno-umetničko društvo i mnogo je važno, posebno za taj društveni život mladih, je li tako, u selu.
pored naravno i sporta, ali i drugih aktivnosti. Siguran sam da kulturno-umetnička društva u našem gradu okupljuju najveći broj mladih, odnosno na sva ostala, kako i sportska udruženja, tako i sva ostala udruženja. Pritom, zaista folklor kao takav je vrlo važan za razvoj dece i doprinosi mu poprilično. Međutim, ono što moram da se nadovežem na vaše pitanje od malo pre u vezi sa drugim ansamblima, mnogo je važnije druženje između drugih ansambala, ne samo sam nastup. Tako da, zaista iskrene čestitke za Anip Smederevo. I eto, ono što ja stvarno mogu da kažem jeste da između naša dva ansambla postoji iskreno prijateljstvo, da se stalno dopunjujemo, sarađujemo. Mi smo tokom ove godine održali 4 zajednička koncerta. Tako da, zaista pravo je zadovoljstvo igrati sa ansamblima kao što je Anip, a i sa svima ostalima koji su bili na našoj smotri. Divno. Moram da vas pitam koliko već postoji kulturno-umetničko društvo u Osipovnici, da li ima tradiciju više decenijsku ili je u prekidima? Ne, više decenijsku. Kulturno-umetničko društvo u Osipovnici postoji već 76 godina. Osnovani smo 1946. godine, bilo nekih prekida 90-ih, međutim u kontinuitetu od današnjeg dana radimo od 2001. godine i eto u toku tog našeg rada. Mislim da je ova plaketa, ova smotra ipak bila kruna svega onoga što smo postigli u prethodnih 7,5 decenija. Divno. Koliko je igrača? Koliko ima ansambala kulturno-umetničko društvo? Pa u našem društvu imamo 170 članova raspoređenih u 5 igračkih ansambala. Škola folklora, dečji ansambal nižih razreda, viših razreda, izvođački ansambal i ansambal veterana. I ženska pevačka grupa u planu je negde i osnivanje neke dramske sekcije u našem kulturno-umetničkom društvu, obzirom da smo nekada davno imali jako dobru tradiciju drame, međutim to je negde zamrlo isto tako nekih 70-ih, 80-ih godina prošlog veka, ali eto, u planu je negde da to vratimo nazad u Osipovnicu. Divno. Nedo kad prođe 16 godina pa 20, pa nekako prođu i ta mladost prođe, da li ostajete verni folkloru, da li mislite eventualno se oprobavate kao u neki umetnički rukovodac, kao koreograf, ukoliko je to moguće, ukoliko imate sve te licence ili već to što je neophodno da biste postavili neku koreografiju i da vodite kud? Pa možda da, ako bude prilike, ali mislim da to je jedan zahtevan posao i da zahteva puno vremena i organizacije svega toga. A koliko ti koreografija sad igraš za 16 godina vežbanja, rada, nastupa? Pa sigurno 10, možda i više, iskreno nisam ni sama sigurna koliko. Nekad nisam razmišljala tako od početka od čega smo krenuli pa nadalje. I više od toga, sigurno. Da. Nenade, moramo pitati, Nenade, vi tokom godine nastupate, putujete i to je ono što je najlepše, to druženje, što kaže Neda, poznanstvo. Ja pretpostavljam da se poznajete sa svim vašim kolegama, folklorašima i svih ostalih kulturno-umetničkih društava na nivou grada, ali i šire. Gde ste putovali ove godine? Evo, možemo da svedemo. Dule mi je podsjetio, pošto je pomenuo, da se vratimo još malo na festival, moram da kažem, jer zamjerit će mi i igrači i trebalo bi da se naglasi. Postojili su te, pored ovih nagrada koje smo već pomenuli, i te neke specijalne nagrade i moram da istaknem da smo mi u okviru tih nekih specijalnih nagrada stvarili dodatno nekih još 4 ili 5, sad ću probati da se setim svake, dobili smo nagradu za najboljeg instrumentalnog solistu na tradicionalnom instrumentu, Stefan Stanković, koji je svirao u našem narodnom orkestru. Šta svira? Kaval. I gajde i sve te neke instrumente koji su tradicionalni, duvački. Onda smo dobili nagradu za najbolji istraživački rad primijenjen u koreografiji. To je dobila Ana Atanacku, koja je napravila koreografiju koju smo mi izveli. Dobili smo nagradu za najbolji osmišljeni program. Četvrta bi bila, sad ne mogu da se setim. Ma, odlično. Blokira mi mozak. Znači, nije samo nastup, već i te pojedinačne koje su veoma važne. Mislim, su to tri nagrade, i ove četvrta i ova peta je stvari novčana nagrada. I to je važno. Uz ovo što smo bili drugi. Da.
A ovo vezano za ta putovanja, pa ova godina imali smo dosta... A samo izvini, da te pitam, festival, da li ste prvi put na tom festivalu ili je to možda već imate iskustva da se učestvuje na festivalu u tim završnim, u finalu? Na ovom festivalu smo konkretno prvi put. U principu, to je sad malo komplikovanija priča sa moje tačke gledište, negde sam ja principijalno protiv takmičenja u folkloru, jer jako je teško biti tu realan u oceni ansambala, zato što kada nastupe dva dobra ansambla, jako je teško, po mom ličnom mišljenju, odrediti koji je ansambal bolji. I onda iz tih nekih razloga sam ja uvijek bio nekako, nisam baš bio zagovornik tih takmičenja i svega ostalog, ali ja to ispostavilo se da smo ove godine bili na dva takmičenja, jedno je bilo to internacionalno gde smo u Turskoj u Sarin Sakli osvojili Grand Prix i eto, nametnulo nam se da učestvujem na ovom festivalu kao domaćin, grad domaćin, i eto, ispostavilo se, ali negde mi se sistem ocenjivanja u okviru ovog festivala dopada, upravo ono o čemu sam pričao, da svako može da ostvari i visoku nagradu ako ispuni određeni kvalitet ako ostvari, i onda smo negde svi i jednaki, jer kažem, dobili smo mi zlatnu plaketu, ali i kulturničko društvo i svi planici je dobilo zlatnu plaketu. To su male razlike što se poena tiče. I svako nosi kući ono što je zaslužio. Nema u tom nekom smislu da je neko oštećen. Tako da iz tog razloga smo prihvatili učešće na tom festivalu. A kažem, putovali smo ove godine što se tiče inostranstva. Bili smo u Turskoj, u Sarin Sakliju, to je grupa S, taj festival pripada grupi S Festivals, i negde neko kao nezvanično balkansko prvenstvo, jedan od poznatijih festivala koji traje već 20 godina. Mi smo prvi put išli tamo i uopšte smo u Tursku išli po prvi put i eto, tamo smo osvojili Grand Prix. Ali mislim da smo već o tome pričali. Da. Odličan uspeh, izvanredan zaista, i iza toga, kao što sam rekla, stoji ozbiljan rad, dugogodišnji rad ljudi koji su izuzetno angažovani u tom poslu. A kada pričamo uopšte, ajde da malo sad kažemo, koliko je članova ANIP-a, koliko ima ansambala? Pa u ovom trenutku imamo sigurno preko 300 članova, to znam, ali stalno pristižu nova deca, pogotovo sad u poslednje vreme. Znači ima interesovanja za folklor? Ima i tekako, i sve veće i veće interesovanje, i mi sad otprilike dolazimo u mali problem, zato što mi nemamo dovoljno termina i nemamo dovoljno prostora, i neke grupe su nam baš onako toliko brojne da se prosto pribojavamo više dolasku novih članova. Naravno, nijedno dete nikad nismo ni odbili, niti ćemo odbiti, i nekih je što više, ali morat ćemo da razmišljamo o proširenju kapaciteta. Imamo tih nekih 7 ansambala koji funkcioniše u centru grada, to su 4 razreda, mi smo podelili to na neke 4 razreda škole folklora, posle kojih se ulazi u drugi ansambl i iz drugog ansambla u prvi ansambl, i pored toga imamo ansambl veterana. I u poslednjih nekih godina danas smo osnovali ansambl, odnosno grupu rekreativaca. To su ljudi koji su u nekom, ajde kažem, poznijem dobu, a nikad se pre toga nisu bavili folklorom, i koji kao početnici, a stari početnici, mogu da se bave folklorom. I ja to mogu sada izreklamiram. To je baš lepo. I to je postalo jako popularno, i tu je ovako se ta grupa se isto omasovila. Kolika je ta grupa? Koliko broj članova sada? Pa ima ih sad već možda i između 20 i 25. Tako da sad polako ih pripremamo i njih napravit ćemo, probat ćemo da njih izvedemo na scenu prvom prilikom. Divno, znači kogod želi da nauči korake određene, da se pripremi za neki događaj, za neku svadbu, je li tako? Znači njihovi termini za ljudi koji su zainteresovani da u starim godinama krenu da se bave folklorom, a pre toga nisu, su sredom u 6:30 i subotom u 7:00. Divna priča, zaista fantastična. Znači, sredom u 6:30 i... Subotom u 7:00. I subotom u 7:00, znači svi vi koji želite rekreativno da se bavite folklorom, da naučite neke korake, da se pripremite za neki događaj, za neko veselje. Eto, divne prilike. Moram da pomenem i to da imamo dva područna odelenja. Jedno je tu u Komšiluku pri osnovnoj školi Branislav Nušić, kojim se ovom prilikom zahvaljujemo na dobroj saradnji, i isto tako pri mesnoj zajednici Vodanj,
imam područno odeljenje sa još po tri ansambla, tako da je to otprilike ukupan broj. Malo pre smo pričali koliko je zdravo igrati folklor za dečicu, posebno za male, koliko je važno raditi na toj motorici, koordinaciji pokreta. Mnogo toga ima što se uči, pa možda slobno se kaže da je jedan kao neki bazični sport, posle koga... Pa tu bolje može Dule da priča o tom, on je čovjek budući lekar, tako da... Eto, divno. Dule, ste student medicine ili završavate, završili ste? Ne, student medicine, na četvrtoj godini medicine. Znači još malo, pa do kraja ste. Pa ima još malo više, ali dobro, biće polako. Divno. Pa u suštini folklor svakako da ja bih iskreno svrstao u jedan od bazičnih sportova i uz atletiku, plivanje, svakako tu je to kao podvrsta plesa, da tako kažem. Duli, vi igrate, bez obzira što ste umetnički rukovodilac. Da, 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 igram. Jesam, da, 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 igram ja i dalje sa svojim ansamblom. A što se tiče razvoja dece, eto da se time bavimo, ba ne samo što se tiče fine motorike pokreta, kako i grube, nego i same fine motorike u smislu prstiju, tačnih pokreta prstiju, to se sve kod nas mora znati, gde stoji palac, gde stoji kaži prst, čak i do te mere se ide u perfekciju kad je u pitanju rad sa našom decom i sa našim ansamblima. Ali eto, mislim, primjer jeste da neki vrhunski sportisti i vrhunski treneri teraju svoje igrače da idu na folklor, da nauče neke bazične osnove, da bi mogli da imaju bolju koordinaciju pokreta, a mislim da je svakako pokazano da su najbolji igrači i fudbala i rukometa folkloraši. Eto, divna priča. Znači, kad jedan lekar budući ovako nešto savjetuje, eto i roditelji, pretpostavljam, zato i velika zainteresovanost za folklor u svim i seoskim i gradskim sredinama, i to je zaista fascinantno ovo što se događa u Smederevu. Uglavnom su to dobra deca koja dođu da igraju, i ako bude nekih problema, je li tako, to se rešava, pretpostavljam da se sa koreografom to rešava i sa roditeljima. Pa da, mislim da se sve uglavnom su tako dobro, nema problema, nisu problematično u školi, to je veoma važno, jel da? Da. Sve su to dobra deca i sve se rešava nekim razgovorom u svo troje, roditelj, rukovodilac i dete, pa postoji neka pauza ukoliko baš postoji neki problem sa ocenama ili ne znam šta, ali uvek se svi vrate na kraju i folkloru. Da, do kad ti planiraš da igraš? Sprema, do god budem mogla. Volim da igram i ne znam, mislim jedino ko se budem negde ocelila dalje, pa ne budem u nekoj mogućnosti, inače u planu mi je da igram još dosta. Lepo. Evo jedna divna priča zaista. Pretpostavljam da i ti vaši nastupi i rezultati koje postižete, eto, i to je znak da je dobar i ozbiljan posvećen rad, zaista stručan, vrlo važno da je to stručan rad i sa decom, i zato vam i dolaze, je li tako? Nenade, zato vam i prilaze i dolaze deca i roditelji dovode decu? Pa, u principu, mnogo toga utiče da deca vole da se bave folklorom, i to druženje koje ste već pomenuli, i putovanje, sve to, ali ono što se radi na probama, to je moje lično mišljenje, da ono kako je sama proba koncipirana i kako se radi na probi, da to najviše utiče na decu da se zadrže na folkloru, ili da eventualno, ako se ne radi dobro na samim treninzima, probama, da je samim tim to i odbije. Tako da ja uvek apelujem na moje kolege da se što više u tom nekom smislu obrazuju. Mi ovde u Srbiji nemamo mogućnost da se formalno obrazujemo za posao kojim se ja konkretno, ili Dule, sad u ovom trenutku kojim se bavi, ne postoji neki fakultet ili škole ili bilo šta, ali ima dosta seminara i dosta se ljudi stručnih na taj način bave time, i tu se stiče znanje i na tim seminarima kroz same vežbe gde se uče igre iz različitih oblasti i kroz različite predavanje gde se naravno najviše pažnje obraća na tu metodiku rada i sve ostalo, tako da se mi obrazujemo putem tih seminara, i trudim se i ja, a verujem i Dule tako,
da što više idem na te seminare, da bi se u tom smislu što više obrazovali čitanje. Nede, kakve su planovi za narednu godinu? Evo, ovo nam curi, ističe, gotovo je. Pa, vidjet ćemo, eto, sad u ovom trenutku nema ništa konkretno što se tiče nekih većih onih stvari koje nisu u našem standardnom planu. Ono što je sigurno, to ćemo završiti godinu sa novogodišnjim ovim koncertom, onda imamo tradicionalno prolećni koncert, pa onda koncert na kraju sezone, tamo krajem juna, to je ono što je sigurno. Gostovanje za sada još uvijek nemamo, sad zimi malo to ređe, pošto je hladno i uslovi su malo teži za organizaciju koncerta, ali vidjet ćemo. Nešto ćemo da organizujemo sigurno za inostranstvo, potrudit ćemo se da i ovo i sledeće godine otputujemo negde gde je lepo, gde ćemo da nastupamo na nekom inostranom, internacionalnom festivalu, a ovako vidit ćemo. Da. Dušane, kakvi su vaši planovi? Vi ste zaista nastupali i tokom godine i na gradskom trgu kad su bile temperature visoke i oko 40 stepeni. Zaista je teško izdržati u čitavoj toj nošnji obučeni, posebno sa šubarama, sa svim onim što ide uz jednu nošnju. Zaista, svaka čast. Bili ste na svim manifestacijama skoro, gde god je trebalo. Pa, jeste, stvarno se odazovemo na svaku manifestaciju koju grad Smederevo organizuje i uvek ćemo. A što se tiče naše prethodne godine, stvarno smo dosta nastupali, imali smo, pa mislim, stvarno istorijski uspešnu godinu, ne samo ova plaketa, iza nas su još tri zlatne plakete u različitim uzrastima. Prvo je na identičnom festivalu koji se održava samo za dečije uzraste, koji je održan u Trsteniku u maju mesecu. Naš dečiji ansambl osvojio tada istu zlatnu plaketu, tada smo bili treći u generalnom plasmanu. Nakon toga je održana u organizaciji Istog saveza i smotra za negovanje izvorne igre. Tu je bilo prvo mesto, prvo zlato, također za naš dečiji ansambal i onda nakon toga na Republičkoj smotri folklornih ansambala Sela Srbije, opet eto nešto malo manje za nas sa sela, tu smo također uzeli prvo zlato. Za narednu godinu prvo nas čeka naravno naš godišnji koncert 25. decembra, a onda 14. januara novogodišnji koncert dečijih grupa, pa sve dalje vidjet ćemo, sve zavisi naravno od poziva, mogućnosti, ali eto mi se nadamo da ćemo u leto negde na neku malu turneju i naravno učešću u standardnim smotrama na kojima se mi već redovno pojavljamo. Divno, zaista. Divno, ja vam želim mnogo uspeha u daljem radu, Nenade, također tebi i gradskom ansamblu, ansamblu narodnih igara i pesama, Smederevo, naravno i kulturno-umetničkom društvu Vuk Karadžić Osipaonice. Dođite nam ponovo s ovim divnim pričama, pozdravite sve vaše folkloraše i naravno najavite novogodišnji i prolećni koncert i sve ono što ide kao veliki događaj, a znamo kada su takvi koncerti da su zaista puna sale, da ne može da primi sve zainteresovane koji žele da prate koncert, posebno ovaj novogodišnji i prolećni, odnosno godišnji.